Na konkretna pitanja, konkretne uvrede, ali navikli smo. Jer znate ukoliko škola danas su učenici počeli bez udžbenika, ne bez kreda, bez udžbenika, toliko u ulaganju u obrazovanju. Godinu dana ste na vlasti. Šest meseci nas ubeđujete da je ova loša, da je ova vlada loša, jer Srpska napredna stranka ima ministre koji ne mogu dovoljno brzo da trče, jer ne mogu dovoljno visoko da skaču, a vi podižete lestvicu. Bez ironije, kada ste rekli da ćete dovedete eksperte, mislio sam da ćete dovesti i Sergeja Bubku. I nisam ironičan. Postavio sam pitanje konkretno u kojoj sferi je u Srbiji danas bolje. A vi onda mašete sa 180 optužnica i sa tim da ste se zaduživali bolje nego mi. Je li to bolje danas u Srbiji? To nije stvar kojom bi se neko trebao hvaliti. Ja lično, gospodine Vučiću, vam ne verujem. Ali to se vas ne tiče. Možda se nekoga tiče. Ali niste dosledni. Rekli ste nećemo u vladu sa Dačićem, pa ste mu dali mesto premijera. Tačno je, kasnije ste mu ga i uzeli. Rekli ste 20.000 dinara po hektaru za poljoprivrednike, koliko oni danas imaju, jel jedva 6? Pa im isplaćujete za, u kampanji, pa im isplaćujete za prošlu godinu. Tačno je da timovi radi na hapšenju Šarića. Verujem da vredno radi isto onako kako su radili dok ih je vodio čovjek koji je sada funkcionar Demokratske stranke. Ali je nedosledno u januaru reći uhapsit ćemo ga u junu. U junu uhapsit ćemo ga u septembru, decembru. To je nedosledno. Vreme. Šta, izvinite, još jedna rečenica. Šta je tačno nejasno u to da bežite od odgovornosti? Kažete vlada je loša, a onda okrivite Alisu Marić. Obrukali ste najbolju šahiskinju sveta onako kako ćete obrukati najboljeg vaterpolistu sveta. Za vas su ljudi prolazni samo da bi procenti ostali postojani. Hvala lepo.